Do kraja meseca bit će promenljivo i relativno sveže vreme. Sve do pred kraja aprila očekuje se veoma promenljivo i relativno sveže vreme, povremeno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, dok se na planinama očekuje sneg. Temperature će neretko biti ispod proseka za ovo doba godine. Postepena stabilizacija vremena očekuje se od 28. pa će posljednji dani doneti toplije vreme. Prema trenutnim prognozama, noć između 30. aprila i 1. maja bit će suvo i vedra. Temperature će se kretati od 11 do 12 do 16 i 17 stepeni. 1. maj doneo bi sunčano i relativno toplo vreme. Maksimalna temperatura kretaće se u većini predela oko letnjih 25, a ponegde bi bilo i do 27. Posle 4. maja očekuje se osveženje povremeno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom.